Rekao sam, trebali ste igrati ikisto. Ma Klagenfurt me... Kužiš? Ma da, to da sam odigrao bilo bi ono... Da. Slobodno? Slobodno. Kako ste? Pa, dobro, a ti? Dobro, ja nova u grad. Aha, a otkud si? Iz Švedska. Ja nikog ne poznati. A da, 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 siroz. Evo, sad mene poznaš. Ja sam Ferdo. Ja čestitam, ja Ana. Oho. Vi Šveđani odmah direktno u glavu, ha? Ne razumijem, ja kriva. Ne, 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 ti super. Ja super. Daj, molim te, daj još jedno pivo i daj gospodišnji, šta će popit? Vodka. Daj duplo. I kako to da si ti ovdje? Moja baka iz Hrvatska. Ma nemoj, otkud? Čapljina. Čapljina, da, to je blizu ovo, znam, znate. Čekaj, to, mislim, to nije u Hrvatskoj. Ma znam, rodbina došla kod baka, a meni dosadno. Da, da, dede, kužim, kužim. Osim toga, kome je još i rodbina u životu šta dobro napravila? Inače, ti si sama tu? Sama, sama. A nije te strah, ono, wow, strah. Koga? Pa, nepoznat grad, city, ljudi, people, no, ne znaš. Ja se tebe trebam bojati. Ti strah. Ne, ne ja strah, ne, ne. Ti sretna, happy da mene upoznala. Da, mene. Ja sretna, ja sretna. Ja morat naći hotel. Mrak će pa da me ne ukradu kako ti rekla. Nemaš hotel? Hotel, nine? Ne, imam prospekte, pa ti meni odabrati hotel. E, kužim, kužim, ali ne znam ni ja baš, ja se ne šmucam po hotelima, tak da ne znam. A dan dva, pa ja ići dalje. Samo jedan, dva, cvaj dana? Da. Ja. Aha, aha. Ha, onda mi se čini da imam ja rješenje. Ha, ti imati hotel. Ne, nemam ja hotel, ali... Sad ne znam kako u Švedskoj kod tebe izgledaju ljudi koji su vlasnici hotela, ali kod nas sigurno ne ko ja, ali ovoga... Možeš ti prespavati slip kod mene. Ha, ti imati hotel, super. Ne, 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 zlato, nemam ja nein, hotel, nego imam stan. Stan, kako se kaže, stan i imam one room, soba di niko, nein sleep, nein, you know. E, i sad ovoga, možeš ti tamo kod mene onda prespavat. Ti, dan, dva. Možeš, da. A zašto? Možda mene jednog dana ja odem tutaj za Švedska, pa onda tamo ti mene primiš. A, pa ja čekati tamo vas. Ti samo doći. Curke, imamo sreće. Opa, ja to znam. Da, kak znaš? Lijepo, piše nam u horoskop da nam je danas sretan dan. Cijelo vrijeme sjedi i čeka sreću tu. I kaj? Evo, dočekala sam ju. Ajde, guknje moju sreću. Dakle, cure, našla sam nam poslić. Kratki i slatki. Poslić? Pa ne dolazi u obzir. Pa kak znaš o čem se radi? Nemaš pojma. Pa nemam, ali sigurno je s nekim starčakima i ne bom ih sigurno čuvala. Ma daj, molim te, baš bi ja rekla da je to kratko i slatko. Onda, šta je? Dakle, ovak, cure, otvara se neka nova autokuća i trebaju hostese. Autokuća? Da. Pa ne bom ja vozila reli, kaj ti je? Joj, koka sve kaj trebaš tam raditi je sjediti u autu i smješkati se svakome ko dođe do automobila, kaj? Baš svako. Pa ono, namjera ti je da ga prodaš, ne? Pa kaj mene briga da li bom kupio auto, ne. Gle, ak ti se ne da, ne moraš raditi. Ma ko kaže da mi se ne da? Ja samo želim znati u šta se upuštam, kaj ne? Bravo, jel ti sad jasno? A kaj mi mora biti jasno, ne kužim? Pa
pa gde ste koncentrirani, mene da je pustinju na mi... Ja sam spremna. Okej, gle ovak, samo ima jedan uvjet. Pošto će biti neki strani gosti, trebalo bi govoriti engleski. A koji je uvjet onda? Pa engleski. A, pa nemaš problema. Ja sam super s engleskim. Na moru sam upoznala par Engleza, plus filmići i muzikica. Ma znam sve, kaj ti je. Ma kakav engleski, sigurno nas niko neće niš pitati, ono, pa spremni smo. Pa di ove? Čujem. Kola, ti si najgori, definitivno najgori igrač biljara na svetu. Pa ja sam ti lepo rekao da ne znam igrati biljare. Ma kad si ti to meni rekao? Dobro, nisam baš rekao, ali to si mogel sam zaključiti. Ja, pa ja sam to i zaključil, sam je bilo kasno. I da mi reci, zakaj si razbil prozor? Pa nisam to namjerno napravio, čovječe. Pa nisi namjerno, ali ja sam platil, ne? Dobro, dobro, vratil bom ti. Čuj, a di je Ferdo? Ja, izgleda da nije doma. Ferdo! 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 Jura, izgleda da smo ti i ja fulali stan. Kaj bi fulali stan? Dobar dan. Dobar dan. Idemo doma, idemo doma. Ja sam Ana. Ja sam Jura. A ovo je Ferdo. Pusti me, ja se znam sam predstaviti, ja bi se ljubil. Koma. Ana. Kaj se te rekaš, trven si kak paradajz. Dobro, domaćin, gdje je domaćin? Tko? Ne razumijem. Ferdo. A, on vani, hrana. A, kako ona govori, ja ju niš ne razumijem. Nemam pojma. Ja i Švedska. Ti, Švedska? Jesi vidim, i Švedske ravno Ferdina. Sjednite, sjednite. Ti? Taj, koma! No šta? A što vi radite ovdje? A kaj ti radiš tu? Di je Ferdo? Ferdo u dućan po hrana. A ko je ova? A, to je Ana iz Švedske. Eli? Ako ona je iz Švedske, onda sam i ja. Ja iz Švedska. A što onda radiš ovdje? Ferdo, moj prijatelj. Pa di je on? Ferdo u dućan po hrana. Jel? Vas dvojica onda čuvate Šveđanku da je ne bi neko ukrao. Je. I to sa zadovoljstvom je čuvao. Sad ćeš ti sa zadovoljstvom nići kući. Čekaj, moram biti tu dok se Ferdo ne vrati, ne? A zašto ona gola? A pa pita je. Ma Jure moj, što se ovdje događa? Što ste blenili u nju tako? Ferdo je rekao da je moramo držati na oku, ne? Ferdo je rekao. Rec ti Ferdi, onda neka mu ona skida ove fleke s košulje. A? Aj doma prije nego što si oslipija. Neka koma čuva u šinjorinu, aj. Da bi reč rekel. Koga će koma čuvati? Ajde, doma, rekla sam ti. Ko ja? Da, od. Bože moj. Da? I to uvijek kad je najbolje, ne? A Jure, doma oslipit ćeš. Ajde. Svenska tak blot. Tuđe, cice ćeš gledat. Nisam, vidi. Još jedan bu, neka gada. Ferdo! Otkud vi? Iz tvog stana. Šta ste tamo radili? Ja sam navratila, a ona je naišla. Slušaj, Ferdo, ono je tamo goloj ženskoj u tvom stanu, reci. Neka ti ona skida fleke s košulje. Čekaj, Ana je gola. Požuri. Muči! Pa nisam tak mislil, no. Znaš što? Nikad ti neću oprosti što moga Juru uvlačiš u te svoje orgije. Lili, nisam ja ništa. Lili! Sa svojim životom radiš što god hoćeš, a njega zaboravi. Ja ne znam sad o čemu ti pričaš. Ti nikad ne znaš! Dosta mi je! Zabranjujem vam da se družite zajedno! A Lili, tiho budi, pa svi će te čuti, ne? Nek me čuju! Napisat ću tu! Na oglasnu ploču da se vas dvojica ne smijete družiti zajedno, jasno? Juru, zaboravi! Čekaj, Lili, mislim, nije mi uopće jasno, ne znam, evo, zašto se uopće i ljutiš na mene? Ova,
Vili, stvarno nije normalno. Koma, a? Šta radiš ti tu? Čuvam ovu ljepoticu. Ma nemoj mi reći, daj, šta se tu događalo prije nek sam ja došao? Čuj, ja ti ne bom rekel, a ona hrvatski ne zna. Zna ona hrvatski. Ne zna dobro, kužiš, jesi ti čul kad ona kaj govori? Ja sam joj svašta šteli ispričati, ali samo smo se gledali, a mogel sam joj svašta toga, šteta. Ajde, Koma, sad si se napričao, ajde, idi. Jesi donesel kaj za hranu? Idi, rekao sam ti, pusti nas same. Čuj, mogu ja nekaj skuhati, ja sam super kuhar. Koma! O, dobro, idem. A ja, izgleda da se ljube samo kad se upoznaju. Aj, briži. Pa dobro, gdje si ti do sada, a? Ja, ček, najprije sam bio na biljaru, tam sam razbil prozor, onda sam bil kod Ferde. Ej, čovječe, Ferdo ima jednu šveđanku u stanu. Koga ima? Šveđanku, zove se Ana. Pravu šveđanku? Pravu. Baš pravu? Pa rekao sam pravu. Ne vjerujem ti ja ništa. Pa ne bi ja to izmislio, čovječe. Pa ne bi, to je normalno da se šveđanka pojavi u stanu kod Ferde, jel? Šta ste gledali na televiziji? Dobro sam ja tebi zabranio da gledaš ove porniće, pa ti znaš da ti udari u glavu, pa onda ja s tobom imam problem. Stani, nisam gledal televiziju. Nego šta si gledao? Kako izgleda? Šveđanka, a divno, sjajno, samo u ručniku. Znači, opet si gledao televiziju, a? Pornjavu. Sram te bilo. Žifeli! Žifeli. Je bilo fino. A, fino. Dal, ha, fino. Fino. I ti fino. Jedno čisto retoričko pitanje. Jesam ja zgodan? Zgodan? Je. A? Mislim, ja, dal, ja, lijep. Brad Pitt, Andrija Banderas. Ja. Zgodan. Ja obožavam žene koje znaju što hoće, mislim, da. Ja piti šampanjac. Šampanjac? Šampanjac. O, koja se ja budala, joj, ne bi, ja inače uvijek poslije ručka pijem, ja, šampanjac, isto, jes, ali ovoga, zaboravil sam ga kupiti, Ana, jetzt ich gehen, yes, und ich povraćam se. Je, de. Nije, aj ča... Čekaj, malo, Lili, daj se smiri, Jure spava. Lili, pazi, ja znam dobro da ne spava, hitno ga trebam. A što je, Ferda? Potrošio si se sa onom ženskom, sad bi ti ja njega uvaliti, jel? Zaboravi! No tamo, Lili, sve si krivo shvatila. Opet? Ma nemoj mi reći. Lili, jednoga dana ja ću ti sve objasnit, sad nemam vremena. Daj mi, pozovi Juru! Jednog dana ću ga pozvat, a sad neću. Jura! Jura! Kaj se dereš? Da se razumimo! Ne ideš nigdi. Ti boga! Kaj hoćeš? Stari moj, daj, trebam nešto love. Moram kupiti šampanjac. Šampanjac? Daj ti lepo tim svojima objasni da se kod nas šampanjac pije samo za novu godinu, ne? Stari moj, daj, nemoj biti sad seljačina, Osim toga, šta ti znaš šta se pije u Švedskoj? U Švedskoj se ne pije niš, tam ti je alkohol zabranjen, ne? Oni kad se idu napiti, idu u Rusiju. Stari, daj mi nešto love, evo, sutra ću ti vratiti. Na, hajde,
Pa znači tu držiš, ha? Koma, vrijeme maštanja je gotovo. Vrati se u realnost. Gladan sam. Ma ti si uvijek gladan. Jesam. Čovječe, ali ja nemam nikakvu inspiraciju za kuhanje. Nija za glad. Kad ti dolazi ona striptizeta? Ona nije striptizeta, nego je plesačica. Pa to ja kažem, plesačica koja se skida. Debil. Ne skida se ona bilo kome, nego samo kad ja to hoću. Ili kad joj caltaš. Ne seri. Otvori. Grof, prijatelju, moraš mi pomoći. Šta je, Šveđanka neće izaći s televizije, ne? Daj ne brblje bez veze, molim te, slušaj, prijatelju, pazi. Imam jednu situaciju, evo, neću okolišat. Trebam pod hitno šampanjac. Ja znam da ti toga imaš. Ima ga i u dućanu, koliko hoćeš. Mislim, dućan sad ne radi. Pa nisam ja tvoj privatni dobavljač šampanjca, čovječ. Grof, evo, molim te. A kakve ja korist imam od toga? Mislim, ja ne znam, pazi, evo, ako treba, sutra ću ti ja vratiti šampanjac. Ili lovu. Mislim, mogu ti i sad dati lovu ako treba. A? Lijepo mi je bilo razgovarati s tobom, ali ja šampanjca nemam. A ti, Koma, idi u kuhinju jer nemam ni strpljenja, jesi me čuo? I šta sad da ja radim? Šta ja znam? Pravom muškarcu alkohol ne treba kao stimulans. E, možda babička ima. E, cure, bok, recite, imate šampanjac? Ne. O, tata, kaj će ti šampanjac? Pa, meni sad važno, imam goste. Imate neke otmjene goste, jel? Ne, zapravo da pogađam. Ženska osoba, zgodna, atraktivna, ne znate kako joj priči, pa je želite zadiviti šampanjcem i otvorati u krevet, to sam 100 puta prošla. Anđa, ovo je jedna posebna gošća. Da. To mi je isto poznato. Ohoho. Znala sam da se radi o ženi. Pa, mislim, daj, Sanjice, nije to sad bitno. Da? Da, nije to. To nikad ništa nije bitno. Pa dobro, mislim, ovo je jedna Šveđanka, eto. Uh-huh. Jel došla kupiti auto? Auto? Da, ma da, tata, znaš, zaposlili smo se u nekom autosalonu, pa su rekli da će biti puno stranaca, pa zato. Ma dobro, nemam pojma, mislim, šta znam. Znam ja da su ti Sivernjaci čudni, ne, možda i došla kupiti auto. Aha, a šta radi kod tebe, to nam još nisi rekao. Aha, sad, iznajmio sam joj sobu. A to je neka jadi bijeda. Nema za hotela. Rekla je ono da su joj dosadili ti hoteli, ne? A osim toga da baš obožava, evo, prespavati kod nepoznate osobe. Bih. Da živi ovdje, rekli bi da je kurva. E, tata, možemo upoznat? Ba, mislim, možete, ali ne sad odmah. Dajte, recite, što znači nemate šampanjac? Možda imamo, možda nemamo. A, no! Ma, tata, nemamo, kaj ti je? Joj, pa zakaj ne jete da se popije gemišteka? Mislim, ako voli obične stanove, voli će i obična pića, ne? Ančica! O, gledaj je, kak je umorna sirotica. A kak i ne bi, di je Švedska? Idi, uspava ko snjeguljica. Evo, usnula ljepotica, ne znam koja je ljepša. Ko sad zvoni k vragu? Žarko, šta radiš ti tu? Pa, sorry, moram brojilo učitat. Šta, zar opet? Da. A mislim, bio si prošli tjedan. Ne. Dobro, ajde, ali tiho. Opa, nismo sami.
Žarac, ne pitaj. Malo sam žedan, ako ti nije teško, vode malo može. Može. Sam sam. Vesna! Tko si ti? Vesnice! Pa dođi! Ma ne diraj me. Pa nisam te vidio od kad te odvelo u dom. A ko bi rekao da ćemo i ti i ja završiti u Zagrebu, a? Zašto si tu? A je li te pustilo? Ma daj, šta te briga, idi, ne znaš me. Pa nemoj biti takva, pa... Sad ću te morati ove ušutkat. Zašto? Zato što me poznaješ, ja sam iz Švedske. Pa kakve Švedske? S tobom uvijek nekih problema. Ma kakvi problem... Sad ih više nemam. Čujem da si se probudi... Ana, e! Šta je sad to? Ha? Da šta? Oj, Ano, Ančice, pa što si to uradila? Crna Ano. Hajde, dođi ti, e. O, falim te, Bože. Ja si sam. Jesam. Kad tako i ostane. Samo me kuga, glad, rat, poplava mogu rastaviti od tebe. Odlično. Usku noc. Nema nikome otvarati vrat. Nema šansi. Stari moj, ti si kriv za sve. Kako ja kriv? E pa kako, pa mislim, a preposi je, jel? Šta znam, možda je mislila da je želiš silovat. A osim toga, tko zna i šta je Bokčika sve doživjela u Švedskoj? U Švedskoj? Pa nije ona vidjela Švedsku, pa ona je opljačkala crkvu u selu. Išla u popravni dom, poslije se pričala, ne zna šta je sve još ukrala. Daj, molim te, daj sad, daj ne bi to sad pretjerivati. Osim toga moraš ići doktoru, šta ja znam, možda imaš potres mozga. Čeče, opljačkala te. Pa pogledaj stan malo. Kako ti misliš? Ja ne vrem vjerovat. Morat ćeš svjedočiti u moju korist na sudu, znaš? Ovo je ozljeda na radu, hoću ja odštetu za ovo. Ma nema, ko će meni platit, ha? Pa platit za šta, za glupost? Šveđanka. Pa da nemam potres mozga, umro bi od smijeha. Šta sad ja radim? Ne znam, zovi policiju, ne znam. Ma kakva policija, daj molim te. Samo da je ja ulovim, znaš? I znaš šta? Nije mogla ona daleko zbrisat. Ne zna ona ko je Ferdo. Opet ti! Daj zovi Juru. Neću! Lili, molim te lijepo, nije mi do zajebancije, stvar je ozbiljna. Jura! Jura! Opet ja, kaj hoćeš? Jura, gledaj, ja sam opljačkan. Znaš ti da je ova Ana prevarantica? A? Sam ti lepo rekel, Bog ne šalje Šveđanku samo tak, iz čistog mira, ne? Stari moj, moramo je pronaći. Pa dobro, di je? Pa, ja nemam pojma, ne znam, mislim, stari, ali u stanu mi je ranjeni čovjek. Ferdo, pa kaj si mu napravil? Pa ja mu nisam niš napravil. Daj, molim te, idemo. Ajde. Jure, ti ne ideš. Čuda su moguća. Znao sam da će se ovo dogoditi. Nikad ne smiješ nikom reći da si me vidio. Neću, ne boj se. A reci mi, je li Ferdo imao isti ovakav tretman ili ovo posebno? A poseban, nikad nije isto. To volim. Čekaj, nisam znala da se u Švedskoj priča engleski. Da, priča se. Ne moraš se praviti pametno sad. Ima li koga? Naravno da ima. Sanja, ja sam ovdje, evo Angie je ovdje i ti si ovdje, šta se čudiš? Vidiš da je ovdje bilo veselo, a? Tvoj stari je još uvijek aktivan. E, daj začepi kokošku. Evo, sad mi se stari ne javlja na telefon, fakat ne kužim. Curke, ajmo mi prekopat njoj stvari, čitala sam da se čovjeka može najbolje prepoznat po odjeći. Hajde. E, ovdje nema ništa. Viki, šta
bilo? Ja sam naša Šveđanina! Ne mi vjerujem, to je ovo imigracioni val iz Švedske. Gledajte ga! Daj, Viki, pa nisi ga trebala tak napasti, ti stvarno nemaš mjeru. Ko prvi njegova djevojka. Dobro, šta ti ovdje radiš? Joj, pa ne razumijete, Sanja, pa on je iz Švedske. Ma daj, molim te, on ti je očitavač brojila. Kaj? Joj, ja sam uvijek htjela biti medicinska sestra, znaš? Ja želim staviti, dobro? Mi će budu... Učinu naš, ja li bilo vidjeti, stvari ja to, ja to ne sigurno ne... Stvarno nemaš ukus. Ja ne ukus. Ja ne ukus. Ja ne ja ne ukus. Ja ne ukus. Ali imaš love, a? Ja ne na sigurno bolu, ja ne sigurno, jej. Ja ću kažu da ću, jej, da ću ja na južnom polu, na sjevernom polu, sjevernom polu, ne znaš to, on sigurno to, Julijan, kom! Nisam se bilo, znaš po to, ona bi mene ubila. A sorry, stari. Pa dobro, nema veze, nema veze. Gledaj, ja znam da je tu negdje, znaš, osjećam njezin miris i sad mi ne bre zbrisat. Moramo biti oprezni, oprezni. Dobro, ali daj mi reci, mislim, kam bi ti išao da si u njezinoj situaciji? Ferdo, pa nisam ti ja Šveđanka. Gledaj, nisam ni žensko, mislim, nemam pojma. Pa dobro, daj mi reci, gdje bi se išao sakriti da se moraš pred nekim sakriti? Ko ja? Pa ja se nikad nisam sakrivao. Ferdo, mene su uvijek našli. Znam, Jure. E, znam. Podrum. Ajmo tamo. Ajde, pratim te. Kako iznenađenje, kam ideš? Šš, nisam niš trekel. Ima li koga na izlazu? Provjerit ću. Čisto. Sigurno. Stari koma uvijek na usluzi damama. Nisam ono, nisam. Uvijek da u taj kikanje.